Gospodine Lakiću, drago mi je što vas vidim. Trajete dugo, što je dobro. Hvala. Mi koji ulazimo u neke godine, prosto nam je značajno da trajamo još uvek. Još uvek ste uz mlade, uz košarku. To nas, ja bih rekao, malo čini, ne malo, nego malo više čini snažnijim da izguramo ovo vreme. Pa zadnji Mohikanci. Umiru zadnje generacije onih trenera koji su napravili ovu košarku, nažalost. Dolaze neki novi, dolazi televizija, dolazi marketing, a ono što je osnovno košarka, toga ima, nažalost, sve manje i manje. Ovi današnji klinci mnogo više gledaju NBA, gledaju da pobede u igricama. I glume na terenu malo, jeste videli da ponekad imaju neke gegove? Glume NBA, nažalost, to se promenilo i ne budu li ih ovi stari treneri koji se polako će se, nadam se, vraćati iz inostranstva, naučili pameti, bojim se da nećemo ići u dobrom pravcu. Ajde, kad već Kari i ja smo drugari iz ulice, tu smo ista godina, on je 49, ja sam 48. Kari ima neki svoj specifičan odnos prema NBA-u, evo čujem i vas. Mislim da to neku našu košarku koja je bila srpska, ajde, jugoslovenska košarka, na neki način ugrožava. Treneri starog kova su u stvari napravili našu košarku. Ajde, reću vam ukratko. Pojavio se pre neki 30-40 godina u Beogradu keč. Ovaj koji danas postoji u Americi, onaj kečeski. Aha, da, one gluposti. Preživao je 3 godine. Narod je video prevaru. Nažalost, NBA je jedna velika prevara, jedan veliki marketing, jedan, ali svi, novac je tamo. Biznis. Ali je novac tamo, mnogo veliki novac i mnogo se šta vrti tamo. Nažalost, bojim se da će Evropa platiti cenu toga svega, a prvi koji plaćaju su Zvezda i Partizan. Ove godine po 8 stranaca, Mega 5, FNP, Borac, Mladost, Vršac, nažalost, i idemo u jednom smeru katastrofe. Nažalost, naša deca ne dobijaju šansu, a da vam kažem, i ne interesuju ih mnogo. Tako da se bojim da je to usko grlo između kadetskog juniorskog staža i seniorske ekipe ne postoji. Neka su treneri imali onu mušku stvar, da puste mladog igrača sa 15, 16 i 17 godina igra, ovi današnji očigledno da to nema, i uvek će vam reći neće on. Mora da mu daš šansu pa da viš da li hoće ili neće. Oni jednostavno žele da mu daju šansu, mladom igraču, i klinci se razočaravaju poprilično brzo. Nisu generacije koje, kao nekad, koje nisu imali izlaz osim u sportu. Ovi današnji klinci imaju izlaz u mnogo čemu. Tako da, možda deluje ovo da malo sa setom gledamo neke stare dane, ali jesu tako. Hajde malo o našem timu. Kako nas vidite vi? Vidimo se u vrhu. Vidimo se u vrhu gde će to otići. Zavisi puno od derbija, ali najviše od malih utakmica. Moraju se dobiti male utakmice i ono što je najbitnije, da li će grad stići da isplati finansijski klub. Ako grad bude finansijski isplatio igrače i sve, znate kako, današnji igrači neće dugo očekati bez para. Ja ne znam kakva je situacija po pitanju financija. Pa dobro, onako. Pirot je bio poznat po tome da je na vreme plaćao. I sada to radi. Nadam se to nastaviti i dalje. Ako to bude kako treba, Pirot ima jednu dobru ekipu i mislim da će biti u borbi za vrh. Mislim da je Kragujevac siguran, ako ne bude otišao neko od igrača. A mislim za ovo drugo mesto će se vjerojatno boriti Sloga, Zemun koji igra izvanredno za sad, i Pirot, možda iz Prikajka, Palanka i Leskovac koji je loše startovao, ali ima dobru ekipu, tako da se tu vrti oko tog malog broja ekipa, se vrti ko će ući. Hvala vam lepo i da se vidimo još dugo. Hvala i vama.